Šta si doživio, imaš to kio, ti žena bude glavna, jebemo i te uzreja. Pa za koga? Pa si doživio, magarčino, da ti žena bude glavna kodija. Na što dolazi? Pa smo što idu uče. Sudija! Ajde, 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 ajde,
Kevđija, alo? Pa to bi bio da da.
Neka na šestica, neka na.
Pa ne znam.
Pa ne, kako ja sad to mogu da znam, ajde sad to objasni. Pa kad smo kupili, kad smo bili u... Čekaj, da li u ideji ili u rodiću, ne znam. U ideji. Čekaj sad ćemo, drugo polovreme. Ova strana prvo polovreme, pa onda tamo. Filipe, jebem ti, Boga.
bukvalno po ovim trnjima. Da, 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 da
Samo dolazi u 8 minuta. Ja, ima, mora da ako i dosta.
sigurno. Lično još evo. Nemoj sigurno. Iro dobro. Hajde, daj mu je! Thank you.
tako mi otvara. Ti kad ste otišli, ti kad ste otišli. Jer je umjesto tamo. Da, da. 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 Dobre, Francuzi. Pobedili sa... U zadnju sekundu, 71-70. Pa koga? Francuzi pobedili naši. Pobedili Francuzi. Vodili smo 15 pobedili. 34-3. Kaj mi je pauza? Pa ja otišem, vraćam smo na strelu i kapanu. Priča se. Da, a ja kažem njima, da kažem njima onako, da. Oni je igra tako da ja ti Bojko je još jedan možem i Kloški centar da igra. Strela. Ideš ćemo, brate, viski. Ideš ćemo. Oni je ipak ona samota što igraju u basku. A svi do Filipince, brate. Jesi vidio što su za ovom Hrvati? Ono je pojeći ovo. Imali šuta pobedu. Leži ti igraš, alo! Dobra boga mi! Vidim za njega, a što se naravio na ekipu. Avo, viski, avo, viski, ustaj, viski, ajde! Hvala, to samo nos, vidite. Da. Ajde, ti pomoći, majke ti ga nabil, što ne važi? Pa šta, pola gasa, 9-4, koliko je? Brate, 5-6. Došao jutro sa 8. Dela jebate. Ja što nema dođe. A šta je s onim što igra za Šangri, onim tijetom? Pao na skuter, ili gleda? Film, da. Sa Vranom i ovima za... Ma daj, to što... A
A dobro, nisu loši. Ajde, može se postaviti. A on, a dobro, to ovo nije on kako igramo, brate, 16 dana kad doće, brate, ako me oni pasu da je ovo, više kuda već ima. Paučina je jebeno mati, to je zapis. To bi ja špiljala drka škura. Muratović.
Dem je, dem. Ajmo viski! Če ovdje bude Remi majkom, jel, a? Ništa, ja sam samo... Dobio stent, ja.
Ja, das muss man sagen.
Engel levo. Sam na nju udri. Thank you.
jedno čekuj tako. Ideš u grad, nemoj se obrati. Evo je nazad nikakvo! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde!
Pa jesi li nisi, ne znam. Samo te prijatelje. Neće pasno da vraćam Peto. Neše Marinko kod nas igra, tako, to te Marinko. Koji? Marinko. U kojoj, u kojoj ekipi? Pa, za 95. Gde misliš, u Bubamare? Da. Rekel Marinko? Moguće, moguće. Pa, čekaj, Mare ga zove. Ja mislim da je. Igra je desna kontra.
Hladna voda samo. Da. Ima je evo prostor, šta diže? Utrčala sam baš ispred jako. Prazna štrej. Pa gde baš u nosu, pičku? Ovi već ima mi kaći. Samo imaš i vodu u kofi, brate. Sudija može, sudija! Lago nešto, pokaže ovako! Da, da. Dobro, dobro.
vidi ga lepo, nema znaš kako. Ne, dobro je kipar, ima je vrlo, vrlo brzo igrače napad. Da, da, brzo. Baš je bilo. Ako ne igra, pa daje gol. Ja ne mogu da se sam pa da, eno ga. Pa uše rama mjesto njega. Pa to je pravilo, ko da gol, taj izađe. Nisi znao pravilo. Dobro, taj koji da gol, ne mišta. To je 5 minuta pred kraja. Ne, na zemljini, Ožića. Piće je dao, bravo. Hvala, sine. Yeah.
Pustite ga, bre! Pustite ga, bre! Ljudi, je muda u to. Udri ga, udri! Pa pustite ga! Daj mu nek pase travu, bre! Idi tobo, kurčo! I jedan i drugi crveni direktno. Ajmo,
Paja, nema snage za 100 metara. Ima šetir. Ruka! Samo kad si morao! Dobro, nisam kad si... Ti, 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 ti,
Hvala! Bravo! Bila je!